Možda ste već čuli, a možda i niste. Opušteno. Danas će vam reći. Opušteno, žvaka, kafa, cigara, da. Legalizacija za ženu. Ženanizacija, da. Tako, pa nisam imam je i dalje. Ja sam tu 100 svirača zamišljao da će biti Džan Lončarević. You're welcome. Pošto je ovo opušteno, je li ovo služi za smirenje živaca? Ili? Da, prvo pa muško u free zone-u. I ja sam tu pesmu ustupio, bio za najavnu špicu. Pamtim od dede, a moj otac pamti vjerojatno od njegovog dede. Ne verujem. Ne. To je bilo sasvim slučajno. Da, tako je. Pa u selo prođeš. Pa verovatno da jeste, mislim, da. Pa se zaližeš, znaš, kao ja.